Dobar dan svima. Hvala vam što pratite Linkformedije, ove moje videe koje snimam baš za vas. Danas sam se čula s jednom pacijentkinjom i ona me zapravo potakla da vam snimim video na ovu temu. Čisto spominjem to moje iskustvo sa vantelesnom oplodnjom i danas, kažem, me ova pacijentkinja podstakla i podsjetila na moje prva iskustva i moje prve dodire sa vantelesnom oplodnjom. I mislim da je ovo nešto što je jako važno da vam napomenem, zato evo priče. Znači, ja sam prve dve vantelesne oplodnje imala neuspešne. I sad, kako je to izgledalo? Znači, ja sam saznala da imam endometriozu, o tome sam već, čini mi se, ranije i pričala i pisala. I to je onako bio kompletan šok za mene. I to sam saznala, naravno, od moje doktorke ginekologa, od koje sam se godinama lečila, mislim, i išla na preglede kod nje. I onako od, što kažu, od prve menstruacije sam kod nje dolazila. Paralelno malo i u državni dom zdravlja, ali najviše kod nje. Mislim, kod nje je išla moja mama, išla moja sestra, ono, mislim, porodična mi lekar. Čak smo i komšije u nekom ruku. I stvarno sam verovala toj ženi, ono, mislim, stekneš dugogodišnje poverenje u svog lekara, to je potpuno prirodno. I onda kad mi ona to saopštila, da imam endometriozu, i kada sam obavila tu operaciju, sve što je trebalo, nekako mi je bilo prirodno da idem na vantelesnu kod nje. Mislim, ženu znam, verujem joj, znam šta radi, a i nekako mislila sam, to je sad neki postupak, znate, ono, neko vas leči po nekom protokolu, ima neki postupak kako to ide i to nekako svi znaju kako se to uradi. Mislim, stvarno mi nije padalo na pamet da sad je toliko važno ko će da vam radi vantelesnu oplodnju. Mislim, nekako mislila sam to rade svi ginekolozi, to je nekako ono kao sastavni deo, kao ono što ti uradi ultrazvuk, zna da ti napravi bebu sa vantelesnom oplodnjom. I tako sam ja krenula na prvi pokušaj i obavila sve kako su mi rekli. Međutim, zovu me, znate ono kad vas zovu iz klinike da vam kažu koliko su vam izvadili jajnih ćelija. I kažu oni meni, izvadili smo 12 jajnih ćelija. Ja sva srećena, to je bilo ono kao deo ono, dobre vesti. Ali kaže, znate, sve jajne ćelije nisu zrele. Sad ja, naravno, tada nisam imala iskustva, nisam ništa znala o tome, ni kakve su jajne ćelije, ni šta su zrele, šta su nezrele. Ja kažem, dobro, a šta to znači? Pa kaže, mi ćemo sad njih ostaviti da sazreju malo u ovim laboratorijskim uslovima, pa ćemo vam javiti da li su sazreli, koliko njih je sazrelo, ali znate, one nisu zrele. Dobro. Završi se telefonski razgovor. Sutradan novi telefonski razgovor u kom oni meni govore da te jajne ćelije nisu sazrele u laboratorijskim uslovima i da je jednostavno ceo ciklus propao. Mislim, znate ono kako ide posle razočarenje, plač, preispitivanje sebe, gde sam pogrešila, šta se desilo i tako dalje, zašto imam nezrele jajne ćelije. Dobro, prođe taj ciklus, ponovo mi idemo sledeći mesec u sledeći ciklus. I ja opet prolazim kroz injekcije, sve ostalo, opet vađenje jajne ćelije koje je inače bilo užasno bolno taj put. I budim se iz one anestezije i boli i sve to prođe i oni meni kažu, znate, eto, izvadili smo vam 9 jajnih ćelija ovaj put, ali one su opet nezrele. Ja kažem, a sad doktorka, taj put sam pričala sa doktorkom, kako one mogu, šta to znači? Pa kaže, znate, nekad tako se desi da one kad ih mi izvadimo budu nezrele. Ništa to meni u tom trenutku opet nije značilo. Opet sam ja otplakala moju turu. Naravno, nisu nikad sazrele, ništa nije bilo ni od tog pokušaja. I onda na neku čudnu sreću i na nagovor mog brata, moram priznati, ja odem kod prave doktorke u neku potpuno drugu kliniku i iz prve puta mi je uspela vantelesna oplodnja i dobijem moju Ninu.
I to tako lagano sam je dobila i tako lagano je ta prošla ta vantelesna oplodnja i sve oslo, čak i meni ta doktorka kod koje sam otišla posle, rekla, ja ne znam kako vi više niste trudni. E sad ono što se desilo, desilo se da smo mi taj treći put izvukli samo pet jajničarija. Sva sreća, oplodile su se tri i sva tri embriona su mi preneli i ja sam ostala u drugom stanju. Hoću da vam kažem, ja sam izgubila u prvom pokušaju je bilo 12, u drugom pokušaju je bilo 9 jajnih ćelija. Iskupila sam te jajne ćelije u pokušajima kod doktorke koja nije imala hrabrosti da mi kaže da nezrele jajne ćelije koje je izvadila znače da je ona pogrešila, da ona nije dobro procenila kad ih je izvadila i da ona je neko ko nema iskustva u vantelesnoj oplodnji i da je to početnička greška, da se to ne bi smelo ponoviti, ako ništa drugo, bar ne dva puta. Znači, sve to je izostalo. Naravno, oni su meni naplatili dva polupokušaja vantelesne oplodnje i nikad mi nisu rekli da je to njihova greška. A zbog te njihove greške, ja sam mogla možda pokušati još jednom i potpuno istrpeti svoju rezervu jajnih ćelija. Znate da svaki put sa svakom vantelesnom oplodnjom vi sve više iscrpljujete svoju ovarijalnu rezervu, jer da je normalan ciklus vi ne biste proizveli toliko jajnih ćelija. Znači, ono, ja sam ispucala neke sledeće 2 godine mojih jajnih ćelija sa tim neuspelim pokušajima. Tako da, šta hoću da vam kažem? Hoću da vam kažem da je itekako važno ko vam radi vantelesnu oplodnju. Jako je važno. Znači, nemojte da se zavaravate sa tim, ovo je moj doktor, ja njega poznajem, on je naš porodični prijatelj, baš mi onako leži, dopada mi se, dugo godina idem kod tog lekara. Nemojte, stvarno nemojte da vas to zavarava. To, nažalost, u ovom slučaju uopšte nije presudno. Raspitajte se dobro, pokušajte da saznate što više o lekaru koji će raditi, o instituciji gde ćete raditi vašu vantelesnu oplodnju. Na kraju krajeva, zato mi toliko aludiramo na to da mi taj deo posla obavljamo za vas isto. Znači, znamo ko su lekari, znamo ko su klinike sa kojima sarađujemo, detaljno ispitujemo njihove uspešnosti, njihove programe za vas. Znači, to je nešto što ono, deo posla koji mi uradimo za vas. Upravo zato da ne biste došli u situaciju da neko ko vežba i ko još nije stasao u iskusnog lekara, specijalistu fertiliteta, pokušava da vam izvede uspešan program vantelesne oplodnje. Nemojte, molim vas, to nemojte raditi. Mi ćemo vam vrlo rado, otvorena srca, potpuno besplatno dati sve savete gde da odete i sa kim da pokušate i da to stvarno u vašem slučaju ko vama najviše odgovara i koji program vam najviše odgovara na taj način, a da što pre i što sigurnije dođete do vašeg deteta. Pozdravljam vas. Ćao.